Predsjedniče, ovo je 17. susret sa predsjednikom Rusije Putinom, treći ove godine. To je najbolji znak kakvi su odnosi Srbije i Rusije. Pa dobri su naši odnosi i prijateljski, i bratski. Oni nas podržavaju u najvažnijim stvarima oko Kosova i Metohije. Dobro sarađujemo u brojnim ekonomskim, privrednim temama. Mogu da kažem da ako na nekoga možemo da se oslonimo u međunarodnoj areni, to je Rusija, tu nema nikakve sumnje. Mislim da oni mogu i na nas. Nećete pronaći ni jedan akt, ni jedno saopštenje, ni jednu deklaraciju, rezoluciju koju je Srbija podržala da je protiv direktno ruskih interesa. I mislim da smo uspeli u jednom vremenu u kojem to nije bilo lako, u kojem je bilo bezbroj bezgraničnih pritisaka da se pridružujemo stavovima protiv Moskve u svakom trenutku. Srbije uspela da zadrži, pokaže svoju snagu, zadrži svoju nezavisnost u donošenju odluka i da prijatelju ne zabija nož u leđe kada njemu nije lako. Tako da dobre odnose imamo. Putin je, što se njega tiče, ja ću reći možda nešto što je za neke jeres. Ja mislim da je Putin uspeo da podigne Rusiju, zato im toliko smeta mnogim drugima, da podigne Rusiju koja i dalje nije ekonomski džin, ali je politički džin, to je zahvaljujući Putinovoj snazi. Putin je to uradio, postavio i politički i vojno na mapu najvećih sila. I to je mogao da uradi samo neko ko ima poseban dar. Ljudi misle, pa Rusija velika, pa ogromne su bogatstvo prirodno, tačno je. Ali Rusija, njen BDP, bruto domaći proizvod, je svega 2/3 italijanskog bruto domaćeg proizvoda. A složit ćete se da Italija baš ne odlučuje o svemu u svetu. A Rusija se pita za gotovo sve važne stvari, upravo zahvaljujući poziciji na koju je postavio Vladimir Vladimirović. I to su činjenice. Voleo neko ili ne voleo, kao predsjednik jedne zemlje, male teritorijalno i po broju ljudi, vi to morate da znate, to morate da primijetite, da kažete kapa dole kako ste to uspjeli i to je to. I u tome jeste Putinova snaga, ali Putin na još jedan način i kroz broj susreta o kojem vi govorite je pokazao da je uvek imao dovoljno pažnje i dovoljno razumevanja i za nas mali i da mu nije bilo teško da sasluša, da prenese svoje savete, da čuje i da razgovara, jer time je pridobijao i saveznike i simpatije i time je zauzimao svoju poziciju dodatno na međunarodnom političkom nebu. Tako da je vrlo mudro koristio svoju snagu, snagu svoga uma, snagu svoje energije i postavio Rusiju neuporedivo snažnije na mesto u svetu, neko će reći koje pripada, ja ću reći da je Putin taj koji je zaslužan za snažno mesto Rusije danas u svetu. Da li Rusi u razgovorima sa srpskim rukovodstvom shvataju pod kakvim je pritiscima međunarodne zajednice, Zapada, prijetnje sankcijama, uslovljavanje da se uskladi politika sa politikom sankcija, pritisaka na Rusiju, od toga da se govori o kancerogenom, malignom utjecaju Rusije na Balkanu, do pretnji otvorenih. Vi ste kao jedan od retkih novinara i obrazovanih ljudi u našoj zemlji primetili jednu stvar. Ne postoji bez korišćenja sintagme malign influence, dakle maligni utjecaj. Ne postoji ni jedan tekst o zapadnim medijima koji ne govori o onome što Rusija radi prema nama. A ja moram da kažem da tu kad razgovarate sa Putinom, Lavrovim i Šojguom, govorimo o ili Medvezivim, o njihovom top rukovodstvu, da oni to bitek kako razumeju. Naravno, postoje uvijek i nekakvi manji krugovi koji nisu zvanični, koji bi želeli da imaju onaj drugačiji pristup u kojem
mora sve da bude kako mi kažemo i tako dalje. Ali ja moram kažem da to nikada od Putina nisam doživao. Putin je uvek pokazivao razumevanje. On je meni čak rekao nekoliko puta, ej, ne treba da uradite to i to. Nemoj sebe da dovodiš u tešku poziciju, ja znam kako će da te pritiskaju. Dakle, to mi je rekao 3, 4, 5 puta, ali to je veličina Putina. To je čovjek koji razume poziciju. To je čovjek koji razume da nisi sam u svetu i da to nije ispunjavanje želje. Već da moraš da se ponašaš u skladu sa određenim regulama, u skladu sa određenim uzusima. I on to izuzetno razume. I on, i jedan, i drugi Sergej. I zaista im hvala na tome, tako da mislim da oni to i tekako dobro shvataju. Najčudovišniji zahtev Zapada bio je da Rusija treba pod zahtevu Srbije da pusti Kosovo u Ujedinjene nacije. Da mi molimo Rusiju da Kosovo uđe u Ujedinjene nacije. To je bio jedan od najparadoksalnijih zahteva. To je, dobro, prošlo vreme. Za to inače smo bili blizu toga. Bili smo blizu toga, ali ljudi obično govore Vučić izdajnik ovako i onako u tom trenutku, samo zahvaljujući, danas to izgleda mnogo lakše posle godina borbe, ali u tom trenutku, samo zahvaljujući mom otporu i suprotstavljanju, uprko stavima brojnih saradnika, ministara i svih drugih, uspeli smo to da odbijemo, tako da trenutno takva vrsta opasnosti ne postoji, ali nismo mi, ne mogu ja da kažem, to je više bilo po medijima, nismo mi nikada na takav način ni razgovarali sa Rusima. Rusi su uvijek govorili, mi ćemo da pratimo Srbiju u onome što vi budete želeli oko Kosova i Metohije. Da li oni imaju svoje želje, da li imaju svoje nadanja, da li bi želeli jednu, drugu ili treću stvar, da, želeli bi, ali morate, i Rusi žele da imaju saveznika, žele da imaju Srbiju za saveznika na Balkanu, to je potpuno logično. Srpska politika neutralnosti ima svoje prednosti, ali ima i svoje rizike. Nije lako izboriti se da te poštuje i Istok i Zapad. Teško je to pomiriti, našto u ovakvim vremenima. Ima tu nekih drugih teškoća, što koje vi, Milomire, razumete, a nisam siguran da li svi drugi razumeju. Naša je politika vojne neutralnosti. Neutralnost je nešto drugo. A međutim, vojnu neutralnost vi možete da imate u našem okruženju samo ukoliko ste izuzetno vojno snažni. A za to vam je neophodno, imajući u vidu suprotstavljenost politički sukobljenih strana danas u svetu, gde se ratuje trgovinskim sankcijama, embargom na jednu robu, embargom na drugu robu. Vi, a kako ćete da snažite svoju armiju, da u međuzavisnom svetu, kako ćete da je snažite ukoliko se ne naoružavate i ne opremate dodatno? A onda, kada to imate, onda sebi izlažete opasnosti da jedni, drugi i treći prate svaki vaš potez i da gledaju da li ste kupili jednu pušku, jedan metak i da li ste uzeli avione na jednoj ili na drugoj strani. Pri svemu tome, u uslovima kada je sve manje ratova, pre 3 godine su bili idealni uslovi za našu namensku industriju, danas su očajni jer nema ratova, mislim, hvala Bogu, ali mnogo je teže prodavati oružje, i onda se svi tuku i bore za to i da unište namensku industriju, i nisu slučajno svi ovi napadi na namensku industriju, koji nikada neće prestati, ali bukvalno na sve što pripada trgovini i proizvodnji oružja, jer je važno uništiti konkurenciju, pa čak i tako malu konkurenciju kakva je srpska konkurencija. I u tim uslovima za nas je bilo mnogo teško, ali evo ja ću ljudima, ako mi dozvolite, da bih rekao koliko smo napredovali. Kada sam postao ministar odbrane, da kažem samo nekoliko reči, kada sam postao ministar odbrane, imali smo jednu 29-ku MIG. Nije mogla da poleti. I imali smo dve 20 jedinice koju smo mi nazivali mrtvački sanduk. Dakle, u kojima su nam mnogi piloti izginuli 99. Prosto to je avion koji je bio odličan za svoje vreme, ali vreme trajanja je prošlo. Danas nemojte da letite, osim ako niste u avionu 4 plus generacije, prosto nikakvog smisla nema.
Mi ćemo za mjesec, dva imati 14, sa ono četiri Beloruska, 14 migova lovaca, 29, 4, 4 plus generacije, dakle sa posebnim radarima da bismo protivnika eventualno mogli da vidimo pre nego što on vidi nas. Time policijski štitite nebo, za tome služi lovačka avijacija. Naše bombardere, kao i školske avione, dakle od Orlova do Super Galeba, konačno resurse sve uvećavamo. Helikoptere imali smo jedan Mi-8 i dva Mi-17. Nažalost, posle tragedije ostao nam je jedan Mi-8 i jedan Mi-17, nekoliko gazela starih, nisu postojali. Mi smo kupili, samo ove godine nam je stiglo i stiže do početka sledeće 9 H-145, što za vojsku, što za policiju, modernih Airbusovih evropskih aviona. Stiže nam i stiglo nam je juče i prekjuče, i hvala i predsedniku Putinu i Sergeju Šojgu na tome, 4 Mi-35. Dakle, to su one leteće tvrđave ili đavolje kočije, kako ih nazivaju u komšiluku. Dakle, to je strašan helikopter, strašan borbeni helikopter koji se pokazao i u Siriji na izuzetan način. I stigla su 3 Mi-17 i naručili smo nove i Super Pume evropske, tako da to prosto nije ista vojska, a samo sam naveo, dakle, za stvari koje lete. Neću da govorim o raketama, o uređajima tipa Nora, do naših oklopnih vozila, gde po prvi put možemo nešto brže da napravimo, poput Lazara, Miloša i svega drugog, ali da ne kažem da smo nabavili jedan sistem za protivvazdušnu odbranu poput pancira. On nije u našoj zemlji, ali mi smo to već najveći deo platili, tako da smo... Ovo je pretnju sankcijama. Otvorenu izveštaj Pentagona traži potpunu promenu američke politike prema Vučiću. Čitali smo to sve ovih dana. Pa dobro, to je, kako da vam kažem, sve u sklopu različitih pritisaka. To jedno kažu oni, a drugo kažu imate krugove i ovde. Ja sam gledao, upravo sam o tim krugovima govorio u kojima Vučić nije poslušan ili ne znam nije šta sve, ali to naravno nisu zvanični krugovi. Tako da to govori, čini mi se, o dobroj politici Srbije. Moje pitanje za vas je li Srbija snažnija ili nije? Kad pogledate sve ovo što sam vam rekao, onda ćete da vidite koliko je Srbija snažnija. To je moj posao, a ne to da budem lep i dobar svima. Kada ste snažni, kada vaša ekonomija dobro napreduje, kada imate stabilnost, onda smetate mnogima. A što mislite da bi svako u okruženju morao da voli činjenicu da Srbija raste brže od njih? Zamislite, da napadi dolazi iz okruženja. Zamislite jedan glupi Vučić kojeg napadamo svakog dana i uspeo da napravi da Srbija raste duplo brže od nas. A mi sve vreme govorimo sve najgore o njemu i govorimo da su Srbi daleko iza nas i da smo mi daleko ispred njih. A ono, Srbi nas stižu duplo brže nego što smo očekivali. I čak po njihovim zvaničnim statistikama. Ruska politika je politika jedne velike sile koja se diže, koja pokušava da nađe svoje mesto u promeni sveta koji više nije unipolarni. Kad je ovo rukovodstvo došlo na vlast, nije bilo ni rata u Siriji, nije bilo ni Ukrajine. Čak su odnosi Rusije i Amerike bili na najvišem nivou. To je bilo pre sukoba koji su planeta. Sve se sad promenilo za ovih... Imali su divne odnose zato što je Rusija bila zgažena. Odnosi su im bili divni. Šta bi Amerikanci pomislili, to bi Gorbačov i Jeljcin ispunjavali. Dakle, da stvari postavimo na čistac, i Putin je uneo ogromne promene. Postoji u ruskom jeziku jedan izraz vazvisic. On je, kako se to kaže, vazvisil, uzdigao na srpskom jeziku. Je možda najbolja reč. Rusija sama donosi svoje odluke, sama odlučuje o svojoj sudbini, sama vodi svoju politiku. U vreme Borisa Jeljcina, nažalost, ni Srbija nije mogla ništa da očekuje. Ja mislim da je to bila jedna od grešaka Miloševića, što
nije dovoljno dobro razumeo. Međunarodne odnose nije razumeo užasno slabu poziciju Borisa Jelcina i Rusije u tom teško trenutku. Teško je bilo voliti politiku bez jednog velikog saveznika. Politiku suprotnu vladajućim trendovima u svetu. Nekad ste čak tačno neko ko bi štitio poziciju Miloševića rekao bi vam ali nekad ste natereni na to. I vi na to morate kažete donekle si u pravu, ali bez obzira na to morao si bolje da izračunaš. Morali smo bolje da izračunamo. Svi mi morali smo bolje da razumemo svetske okolnosti. Svaki most koji nam je srušen, svaki put, svaka bolnica koja je uništena, mnogo, mnogo nas je koštalo. Mi smo tek danas se u potpunosti od toga oporavili. Tek danas. Tek danas naša ekonomija ide zaista dobrim putem. Mnogo, mnogo godina je prošlo, mnogo je... A onda da ne kažem da smo posle toga imali onu pljačkašku privatizaciju, onaj užas. I nešto o čemu niko od nas nije govorio. Vi ste to u jednoj svojoj emisiji, pošto ljudi verovatno znaju, ja sam kao nešto stariji, neko ko voli da sluša vaše upadice i vaše emisije. U jednoj emisiji ste to konstatovali tamo 2005. 2006. Da smo uspeli da prebacimo i da smo krenuli da prebacujemo, ili 2008. nemojte me držati za reč, da smo uspeli da prebacujemo, da uništimo kompletan privatni sektor i da sve lažno prebacimo u državni sektor, čime smo razvalili, rasturili našu ekonomiju. A to je delimično bila i posledica razaranja zemlje, zatim pljačkaška privatizacija, sve što nas je snašlo. Tek bukvalno od 2014. kada smo najteže reforme u dogovoru sa MMF-om počeli provodimo, stvari su bile užasno teške 14., 15. i 16. ali su bile lekovite. I zato danas mi možemo da idemo ovom brzinom. Ja sam sinoć prvi put rekao, 5% Milomire je rast naše privrede za oktobar mesec. Ove godine, 5%. Mislim da smo u oktobru sasvim sigurno bili prvi u Evropi, jer u trećem kvartalu delimo prvo mesto, u celom trećem kvartalu delimo prvo mesto sa Mađarskom, sa 4,8. A neki eksperti su slavili početak godine kad su rezultati bili mnogo loši i prognozirali su pad. Ja sam došao kod vas u emisiju i rekao sam vam da ćemo imati tih 3,5% koje MMF govorio na kraju godine. Oni su govorili neće biti ni 2,5 kad govorimo o ekspertima. Pa Ćulibrk je to rekao i kod vas. I to su svi drugi govorili. A da ne pričamo o onome velikom ekspertu Šoškiću koji nas je ojadio, uništio, rasturio kao zemlju. Bio je guverner Narodne banke kada je došao na vlast za 1 euro ste mogli kupiti za 75 dinara. Kad je otišao s vlasti, taj veliki ekspert, potrebno je bilo 118 dinara za 1 euro. I onda se pitate, je li moguće? Je li realno da ti nekome nešto predaješ? Je li realno da ti nekome držiš političke pridike i da nam ti objašnjavaš kako treba zemlje da se vodi? Na ovo nema odgovora. Je li ovo istina, Milomir? Je li ima nešto što nisam rekao, što sam rekao da nije tačno? Pokazalo se kao istina. Odnosi Rusije i Srbije se nekad preklapaju, a nekad su različite. Srbija je mala zemlja koja traži svoje mesto, koje su potrebne. No, mi se nalazimo... Investicije sa zapada, koje je potreban izvoz u zapadnu Evropu. Milomire, 67% naše trgovinske razmene je sa zapadom, sa Evropskom unijom. Ljudi, Nemci zapošljavaju 62.000 Srba, građana Srbije. 62.000. A od čega će Pančevo da živi ako ne od nemačke kompanije, od CTF-a i Brosa? Od čega? Od čega nam pola gradova živi ako nam ne živi od nemačke kompanije? A ljudi da... Da, ali isto tako ja i Nemcima kažem. Mi hoćemo, mi imamo, Rusi drže NIS. Od Rusa imamo i gas i naftu. Ali ne samo to. Mi dobar deo poljoprivrednih naših proizvoda prodajemo u Rusiju. Ali nećemo mi da gubimo ni svoje prijateljstvo, čak da nemamo ništa od svega toga. Što je racionalno? Zato što nam to bilo ko drugi naređuje. Imamo svoju politiku. Hoćemo da budemo samo svoji na svome i ništa više. A to da li mi racionalno moramo da posmatramo sve? Pa čekajte, nama je 17% ukupne trgovinske razmene sa regionom. Zato sam ja toliko insistirao na onome što vi nazivate mali Schengen i sve drugo. 17% trgovine nam je
u regionu. 67% Evropska unija. A ovo je sve još na, kako bih rekao, na sve ove zemlje se nalaze na evropskom putu. Onda pogledajte to, sad vi kažete ne treba nam Evropska unija. Super, pa kažete to. Ja to ne mogu da kažem. Zato što bih morao onda da kažem čak i turskoj kompaniji Tekla se i to što vi izvozite delove za BMW, Mercedes ili ne znam kako se to sad već kažu, imena tih kompanija, pa nemoj da radite tu u Srbiji. Šta nas briga, idite negde drugo. A kako ćemo da živimo? Zato je nama potrebna i Rusija i Evropska unija i svi drugi. I nema tu velike igre. To je teško za nas, užasno teško, jer nikada ni jedni ni drugi neće da budu dovoljno zadovoljni. Evropljani će kažu, neki od Evropljana su me pitali, što ti sad uopšte ideš kod Putina? Ja gledam, pa zato što vi čekate u redu, a ja ne moram da čekam u redu. Zato što znam da ga ponekad čekate i 3 sata kada dolazi na sastanak, a ja ne moram da čekam po 3 sata. Zbog toga idem. E isto kad mi kažu za Kineze, a zašto tako, pa zašto ste pustili Kineze? E zato. Što biste ih vi pustili tako da nikad ne uđu u Srbiju i da u Srbiji ništa ne ostave, nego da sve ostave vašim zemljama. E ja hoću da ostave u Srbiji. I hoću da rade u Srbiji. I hoću da imaju što više turista, zašto će novac tako da ostavi u Beogradu i na Kopaoniku i u Vrnjačkoj banji i u Sokobanji i na svakom drugom mjestu u Srbiji, u Novom Sadu. E zato hoću. Nećete vi da mi određujete koji pošaljete po 500 delegacija godišnje, njihovi premijeri, kancelari i svi ostali se vide, videli se do sad po 15 puta sa Xi Jinpingom. I jure ga svud po svetu. I sve može. A sumnjaju su kineske investicije u Srbiji, iako u Srbiji pa ja se sećate kad su manje nego u Srbiji. Pa ja se sećate kad smo imali priču... I u Nemačkoj. Ja se sećam, pa neuporedivo. Kako se zove? Kuka. Pa ko je Kuku kupio? Da znate, svaki robot u fabrici Volkswagen, sad je to kineska kompanija. Kinezi kupili. Prvo im nisu davili, pa su kupili. Čekaj, se sećate kad su nama Englezi govorili svoje vremeno, bili šta Kinezi, nemojte Kineze i železare, šta će vam to? A Cameron u tom trenutku sve svoje železare nudi njima, zato oni nije trebalo da uđu u srpsku železaru. I šta sad treba mi da kažemo, ma jeli, u pravu, stajde da se sklonimo mi da biste vi to lepo mogli. Tako da mi teramo našu politiku i znači, tako ćemo se ponašamo. Znači, južni tok ne može, severni može. Ne mogu Kinezi s juga da uđu u Evropu. Treba sa ovih severno-baltičkih luka da uđu. Ne, treba samo oni da imaju korist, a mi ako možemo da propadnemo polako ili sigurno, taj film nećete da gledate. Zato smo otvorili vrata i Srbija neće da vodi autarkičnu, samodovoljnu politiku, već ćemo da sarađujemo sa svima, da otvorimo vrata i da vodimo politiku kakvu mi hoćemo, u interesu našeg naroda. Prećim ti sa srećom, hvala puno. Hvala vama.